Znate šta mi se dopalo? U drugim nekim selima kad razgovaram, nema ove energije, nema ideje. A jako je bitno, vi imate, put je napravljen, imate ovu predivnu reku, tu je jezero, pogledajte na kakvom se lepom mestu, nekako je to sakriveno selo, pretpostavljam da i zime nisu tako oštre. Ja sam i zimi ovde, zime nisu oštre, padne da, sneg. Da, vidi se ste sakriveni iza ovog brda. Da, da, sneg, padne sneg pomalo, ali... Evo, samo da snimim, to je stvarno pravo bogatstvo. Hvala Bogu, ovi iz opštine čiste put. Danas, recimo, ako padne sneg, sutra su vam vidi došli očiste put, tako da je put stalno čist, nema nikakvih problema što se toga tiče. Tu svaka čast. Ali za ovo, za školu, su me razočarali potpuno. Idemo dalje. Recite mi, malo pre ste rekli da, hajde, kad se smrači, kad padne sneg, kad nije ovako lepo vreme, koliko ste tu u selu? U selu, pa umiru svake godine, umiru po dvoje, troje. Sada nas otprilike ima 22. Samo. Koji stalno žive ovde. Nisu svi prijavljeni ovde, znači prijavljeni su u Pirotu, ali žive ovde. Da. I imamo par, recimo, koji su prijavljeni ovde, žive u Pirotu. Imamo li povratnika nekih, da, kao vi, da su korene ima, ponovo spustili ovde? Ima par ljudi, ali jako malo. Blizu je to i ljudi dolaze. Mislim da nema dana da neko ne dođe u selo. Iz Beograda, iz Niša, sa svih strana dolaze. Valjda čuju ljudi da je lepo, priroda ovde, da je lepo i dolaze. Ma dobro, dolaze. To svraćanje. Svraćanje. I pitaju, oni pitaju svraćanje. Imali prenoćište, imali... E, to ću vas pitam međutim, poslije. To... I ovo što ovi dođu na pune torbe, zaborave dreje i nema, odu. Nema više šta da tu uzimaju, o tome se radi. Nema. Sad hoću to da vas pitam. Od čega se živi ovde? Pa penzioneri, to su makom penzioneri. Sve penzioneri. A zemlja nešto? Zemlja, samo radimo, recimo ja imam ovo je malo na visini, krompir ili ne znam krompir, šta. Imamo krompir, sadimo krompir, luka, pasulj. Čekajte samo, jesu ovo... Ovo je isto moma koji ima vikinicu ovde, ovo su njegovi gosti. Aha, a je li on ima neke veze s... Majka mu je odavlja. To je bitno. Majka mu je odavlja. Mislim, to mi se sviđa, ali pretpostavit će on jednog dana, korak po korak. On je napravio već vikinicu ovde. Ima vikendicu, super. Ovde, evo, tu je blizu, odmah iza mene. Hoćete jednu domaću? Ne pijem. To je jako bitno. Ja znam tu neke ljude koji su odavde, znam neke moje prijatelje koji su tu nešto uradili. Ulagati u Pakrišticu je ulaganje u neko sutra. Ja to tako doživljavam. Imate bogatstvo od reke, pogledajte šuma. Tu da dođe neko ko će s velikim nekim parama da nešto napravi. Ama kad bi, ali ko će da dođe? ne znam. Hotel. Ne znam. To je što... Na kojoj nadmorskoj visini ovo? Ovde, ova reka gde je oko 610 metara. 610 metara. Selo 620-625, tako. Da. A ovde do 610 je kota jezera. Znači tu je još uvek jezero. Da, kad pređe napuni, ono ide još 500 metara na više gore još. Mi sedimo u jezeru. Da, mi sedimo u stvari. Da. Dobro, rekao ste krompir. Da. Neće samo od penzije se živi, mora nešto da se... Pa znate kako mi da ne sedimo džaba ovako celu godinu, da ne sedimo ovi mi... Ovi 20 ljudi. Pa svi sade, krompir, pasulj, luka, to nas sade svi. Imamo vaštice pomalo i tako. Ovaj čovjek ima 30 ovaca. 30 ovaca, on ima 30 ovaca, ovaj drugi ima isto 30-ak. I samo ima dve krave u selu. Samo dve krave. Je li staračko domaćinstvo? Ko je najstariji, ko je najmlađi? Najstariji, baba nam je jedna umrla, sad su je neki dan ja sam kod nje bio, čini mi se. 40 dana. Da. Baba Nika je umrla pre 40 dana i joj je bio prekjuče. A deda Provir je trenutno sad njen muž je najstariji. On je najstariji. Pa ja mislim da on ima 95-6 godina sigurno. Tako žive tu. Dugo ljudi ovde. Čist vazduh. Kome je kako zacrtano? Mleko. Oni recimo, baš deda Provir i baba Nika, oni nikad nisu išli odavde. Znači ovde su živeli stalno. A recite mi, najmlađi, ste vi među mlađima? Ja sam među mlađima. Ima jedan momak koji što čuva ovce, on je 5-6 godina mlađi od mene. Kad je bila poslednja svadba i poslednje dete kad se radilo? Svadba, dete odavno nije rođeno u Pakrišti. Nije zaplakalo. Nije, ima me kad dođu ovako. A svadbu smo prošle godine imali, jedan moj prijatelj iz sela koji živi u Beogradu,
je hteo sina i snaju da venča ovde, u našoj crkvi, i tako je urađeno, Popkića je dolazio da venča. Dobro, to je malo drugačije, ali dobro, bar ste videli svadbu posle koliko godina. Jeste, tako je, pa, boga mi. Pakrištica nekad... Te Pakrištica nekada imala dvadesetak svadbi u selu i dvadesetak venčanja i, recimo, moja generacija, 15-oro nas je bilo u odelenju. A sada je došlo od 83. godine škola opšte nego. Ponovite mi tu rečenicu, 15-oro vas. 15-oro nas u odelenje. 15-oro đaka iz Pakrištice u jedan, to je godište 54. To je bilo od prvog do... Od prvog škola. Do petog. Od prvog do petog, pa smo 6, 7 i 8 išli u Veliku Kanju. Putovali 8 km, tamo i ovamo, 16 km. Išli smo svaki dan. I subotom smo išli mi u školu.